Det är inte hon för att det är Mali Gelli. Sadeta! Ma ko je sad ovaj? Šta si plenilo budalo pomozi? Za ovu malu nas trojica smo ništa. Ma šta trojica, ma danas je petorica, mi joj ne bi mogli ništa. Gospodine, pomažite, ja si iskilavih ovdje sam. Šta bi i sad njemu? Šta radite sa žene, majko mila? Šefika ili pomozi ili kifeli. Hajde razguli! Šta ti bi?